Nekada bivša teniserka našeg grada, sada trener Jelena Rajić, boravila je u Subotici. Posle igračke karijere i male pauze zbog povrede, Jelena i dalje ostaje u tenisu, ali je u trenerskim vodama. Posle boravka u Kini i Nemačkoj, Jelena Rajić već četvrtu godinu živi i radi u Dubajiju. Još kao mala devojčica pronašla se u belom sportu, koji joj je doneo mnogo toga lepo, obišla je dosta zemalja i stekla veliki broj prijatelja sa kojima je i danas u kontaktu. Sećam se da sam počela u Spartaku da radim i tamo sam bila prvo sa poznatim trenerom Palikom koji je dugi niz godina radio u teniskoj školici i posle par meseci sam prešla kod Skala Angele i tamo sam bila godinu dana i zatim sam prešla u teniski klub Palić i tamo sam nastavila svoju karijeru, dugo, do 14. godine. Što se tiče tvog teniskog puta, da li si zadovoljna sa onim što si ostvarila? U jednu ruku nisam zadovoljna jer mislim da sam mogla daleko više da postignem, da sam mogla neki svetski nivo baš da dostignem, što je bio i cilj. I svako od nas ko krene se bavi tenisom profesionalno ima san i cilj da bude svetski poznata teniserka ili teniser. Tako da što se toga tiče, mogla sam više, mnogo više, ali što se tiče, kada se pogleda iz nekog drugog ugla, ja sam uvek bila u vrhu rang liste u Srbiji, bila sam do 14 godina, 23. u celoj Evropi, proputovala sam svet, upoznala sam jako puno drugara i drugarica sa kojima sam i dan danas u kontaktu. Tenis me je omogućio da studiram na full stipendiju u Americi, omogućio mi je zdrav život, omogućio mi je da radim kao teniski trener. Tako da što se tiče te strane, jesam zadovoljna. Ali da sam mogla više, mogla sam. Koja bi bila tvoja poruka, pre svega deci koja trenutno sad uživaju na teniskim terenima, ali i njihovim roditeljima? Moja poruka, gledano kroz svoju neku karijeru i kroz svoje detinjstvo, kada bi mogla da vratim vreme, ja bi mnogo više uživala na teniskom terenu, a mnogo se manje nervirala da li sam pobedila ili nisam pobedila, naročito u tim nekim mlađim uzrastima kada si ti samo jedno dete od 8, 9, 10, 11, 12 godina. I zasigurno bi mi to neka poruka bila da uživaju i da se bave sportom zbog toga što, ne samo tenisom, nego generalno sportom, zbog toga što je sport jedna jako zdrava stvar i kroz sport možeš samo bolji, zdraviji život da imaš, a jednog dana će te taj sport sigurno izvesti na pravi put koji je zdrav i koji jednostavno će ti doneti mnogo toga dobrog u životu. A roditeljima bi poručila da malo više možda obrate pažnju na decu i na njihove emocije. Kako se one nose sa treninzima, kako se one nose sa naporima, kako se deca nose sa pritiskom, sa izgubljenim mečevima i generalno kako sport kao sport utiče, taj takmičarski, je li tako, utiče na njihovo odrastanje. Jer jako je bitno da oni nemaju nikakve traume i nemaju nikakve negativne posledice što se sporta tiče.